posustaje. Lada Niva se zaglavila. Sad je pravo, zapadnemo. Sad tu uđemo, takva jedna kućica treba uzeti. I unutra toplo, vruće da se skuvaš. I donesemo klopa, onoj. Ovako ti desetinu komada bungove ovako na ravnicu najde ovako. I svaka da ima roštilke. Ja moram nešto, ja sam uđe onu vinu vodosti. Tako kad pravi kotla. Da imam 3 puta za izgledanje. Znaš? Ima tu ono da se stavim kaže mi, hoćete da budete 2 dana po programu, znači 2 dana Florida, aha, sad 2 dana na Gordi, idete? Pa ovo dosti se pa. I to reći da vas pođio,